Everybody get your fucking hands up. Pozdrav svima, Zlabo snima i dobrodošli u novi video na kanalu Zlabo. Evo, posle ko zna koliko vremena, nijedan Brawl Stars video. Šalim, bio je pre neki dan video vezan za giveaway, giveaway još uvijek u toku ljudi, tako da ko nije do sada tamo ostavio svoj email da učestvuje u giveawayu, neka ode obavezno na prethodni video i neka se priključi giveawayu. Ljudi, danas jedan poseban video, znači danas su tu sa mnom moja braća Flash i Stexer, veliki pozdrav za njih. Tako da, danas ćemo da igramo nešto u Brawlu, koja je fora, ljudi. Znači imamo ovdje ovaj magičan krug, koji, to jest magičan krug, a ono točak, nema veze. Znači, točak sreće nam bira svima brawlere koje ćemo da igramo. Evo ovako. Znači, kome nije zapratio na Instagramu, obavezno neka me zaprati, donja crta Zlabo, donja crta. I sada ovako, znači, prvo biram sebi brolera, to jest vrtimo na koga ispadne, tog ću igrati ja. Drugom biram Flashu i trećeg brolera biram za Stexera. Evo ovako ljudi, ukoliko ispadne neki broler koga ja nemam, vrtim ponovo krug, pa onda ispašće, mislim i oni će mi reći da li imaju ili nemaju. Tako da, možemo da krenemo odmah, znači ljudi idemo na spin, da vidimo šta će pasti, šta ja igram, da vidimo, aj daj nešto dobro, daj nekog dobrog za mene. Šta je ovo? Krao Tara. Ma može, Taru imam, ljudi, tako da Tara je tu za mene, bam, ja igram Taru. Ljudi, sada idemo da biramo Flashu brolera i da vidimo šta će to Flash da igra za ovaj klip. Znači, inače igrat ćemo 3 meča sa ovim istim timom, tako da vidjet ćemo da li ćemo uspjeti nešto da uradimo. Da vidimo šta pada Flashu! Krao za Flasha! Može, šta ne? Pa nemam ga. Nema ga, ništa, onda vrtimo mu ponovo, da vidimo, a laže da ga nema, ali nema veze. Imam spajka, nemam krao. A da, igra na drugom akauntu. Opa, da vidimo šta je ovo, Bull, teško nama, braćo, znači Bull mu je ispao, tako da. Sada ostaje da izaberemo Stexeru brolera i vidjet ćemo šta će to Stexer da igra. Ajmo nešto dobro za Stexera. Inače, bit će link Stexerovog kanala u opisu videa, tako da obavezno ostavite sub kod njega na kanalu. Ukoliko niste, snima Brawl, ima odlične klipove. Da vidimo Shelly za Stexera, juhuhuhu! Ja. Joj, ljudi moji, znači ja ću ovdje budem neki carry, kao. Inače, igramo, šta ćemo da igramo, ljudi? Brawl ball, tako da, bože, pomozi ti nama, ali nema veze, ljudi moji, odabrali smo brawlere, a sada idemo u igricu. I ljudi, evo nas, krećemo sada sa Brawl Ballom, znači, odabrali smo brawlere, ovo su brawleri koje smo dobili, tako da, vidit ćemo ko će ovdje biti najjači, a i sami znate ko će bude najjači, znači, neki game carry, game carry, a nema ni gemova nigde, ajde. Tako, da, idemo sad, malo ću dule, uuuu, gle ga, došao Malenić. Maleni Pikachu ovdje neki. Au, kako ćemo mi njima da priđemo, sad čuvaj Bože, i Bože ti nama pomozi. Opa! Pojedi ih bre, pojedi ih za doručak, gledaj ga ovaj gdje je krenuo. Šta im radi Zlabo? Pojeli ih, Flash i Stexer ih pojeli. Ali nema veze, kao nešto sad čeka, Flash ovdje se šteka, glumi neku štekaru. Mrtav. Malo smo pukli. Pa malo su nas pojeli, ali nema veze, ajde. Ne znaju da daju go. Mnogo otišla daleko lopta. Kao ultaš je. Dođi mali. Dođi mala, do tornada. Dobre. Ide Zlabo, dodaje do Flasha. Pa Flash. Ja ne znam šta da je radim s ovim Bullom kad je autističan jebeni bro. Autizam. Ajde, trči Zlabo, trči! Jaj!
Joj, pa što reći da šutne, bre, koji djavo, gle, ospana 170, znači je. Jo, da li moguće ovo, braćo, da nije mogao da da go, to jest ja nisam dao go. 200 ima. Ne. Imao. Jo! Spendo meni. Iako jednu povedimo. Bravo, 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 ma šta jednu, bre? Iskidat ćemo ih, sad ja ne znam ni 10. Ubio sam onog spajka. Ali nema veze, aj. Morao sam. To, Žlabo, šinak. Tvoj ult je presudan. Znači, ako ti ultaš dobro, mi smo pobedili. Pa da, samo toliko. Samo dobro. Toliko, a ja mripno već odavno. Dobro je. Pujoj, kako sam rip sada. Misliš, naši trofeji su rip. Dolaj, daću gol. No! Dobar pas. Joj, pas u prostor, gledaj ti ovog doktora šta radi, joj bre, braćo, nismo uspeli prvu da dobijemo, nema veze, aj kao, nema veze. Što Flash, Texter iz Labo nemaju veze, ali ajmo dalje, idemo u sljedeću partiju, znači idemo na Road to 5630, znači sad ako izgubimo još dve, onda smo tamo na 5630, tako da neće to biti toliko loše. A nećeš opet da biješ? Ne, samo jednom smo izabrali za sva tri meča i idemo dalje. A ja mislio posebno, ne. Pošto da radim sa Shelly sva tri meča. Moliš se Bogu, brate moji. Dobro. Aj, kao, pokažeš. Ajde, Flash ti je, drži. Pokažeš kaka si skill i Flash tri meča sa Bullom. Aj, ali dobro, Flash je ono Bullčina. Čekaj, paj sad. Ajde, pa ne njih. Opa, pa koga brate, nas da vatam? Ovog debila. Evo je Shelly. Bull. Buliša! Uhuu! Pa prosvircao si ih malo samo, je dobro i mene oni, ali ne vezi. Gledajte sad ovaj pro play. Pa i sad pro play, a nikoga ne gleda, aj ne vezi. Rip, ne mogu ni da im priđem svojim bullom. Glupavim. Imao smirno. Pu! Joj, gledaj gdje je lopta, na liniji! Ne mogu se mrdam. Pa da, sad će da me ulta 100%. Lopta je na liniji bila, ne. A vidio sam gdje je stala, znači koliko nas neće, nikako. Ovo će da se ulta u nas sada 100%. Ne, nije, pobjegao je. Mora da ubijemo ovog. Bravo. To. Pazi. Super. Ba najjače, ja bacam najjače ulti u prazno, ali nema vezaj. Ja isto. Ne mogu se... Najjače je ovaj... internet. To. Moj internet. Daj, šta je ovo? Da li sam ubio? Aaaa, ubio sam Šeliku! Jao, Stexer već ne zna gdje je, brat. Robot, Stexer. Robot. Pa da, robot neki. Push. Ne. Ne. Dobar ulti. Jao, i sad kao nešto... Treba tebi da dodam, i ne ulti. Ja sam mrtav, jebo tebe! Ovaj... Točak taj Zlabo. Točak. Pa brate, daj malo živnite, kajde, živuljke. Živnite, igram Bulla. Pa da. Pa da, joj, pored Stexera prođe lopta, ljudi moji, jao. Nema veze, aj kao dva luza, da vidimo da li ćemo i treći luz da ostvarimo, da li ćemo biti najjači sa luzujima ili... Ili ćemo jednu da dobijemo nekog, kao izgubili 50 trofeja. Znači, bolje da su nam vezali oči nego što sam ja stavio ovaj točak da nam bira brolera, ali nema veze, ajde. Joooo! Šta stenješ, bre? Ko bre stenje? Opa!
Jojoj. Reši Franka, glup. Jes, još kad bih mogao da pucam od mog interneta. Pa da, najjači internet, pucam u internet. Znači internet ovaj na Balkanu i... A je, je, šutni! Evo ga, evo ga, evo ga, evo ga, evo ga, evo ga! Opa, prošeruj ga! Kad bi neko znao šta sam mislio... Dodaj, dodaj! Joj, zlabo, crni ti, tvoji pasovi, dodaješ mi u zidove ovam. Hoćeš da ih malo veze, a? Utaj sve! Opa, vezi. Dođi, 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 mačići, dođite! Kučići. Ma, daj! Lopti. Ne, šuti, šuti, šuti. Aaaa, ma bolinu, joj! Žigiću, Žigiću, kolika ti je glava! Joj, Žigiću! Ne mogu da verim, brate. Brate, koliko mi nemo sreći, u stvari. Fali jednom treći. Ma znači, ulti, zlabo je bacio sada, prvi put u životu ovako dobar ulti, ali nema veze. Past će neki sneg, kakva je godina, kišna, ja. Bit će i snegova. Ja. Odlično je bilo. Kako pogađam Franka, vrat. Ja, bravo, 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 bravo. Brani. Ti si nam golman sad. Podbranio sam bre, najjači golman na Balkanu, ajde, ajde, glumi golmana, neko. Utaj! Jo, ajmo sad, ajmo sad, evo ga preživo je Flešinjo. Ne može, ovaj bul je... Operinjos. Operisan. Ja ne znam kako da damo gol, ni ne ide mi u glavu, dodaj mi ovamo. I utaj, sve sam. Jo, ja mislim da si dobio nekog El Prima, nešto, otkinuli bi ih. Dve pare. Brate, nismo imali sreće. Mršu pivičku materinu. Malo flash, malo rage. Polu flash, polu rage. A ja još wifi, glega, vi mi, a ono wifi. Ja mislim da moramo ovo da... dobijemo. Moramo. Doćemo, doćemo. Ma golma, najjači na Balkanu. Dobro, brate. Uuu, brate. Gdje ćeš bre, joj, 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 kakav šut. Šutno sam je, što dalje? Mrš! Ultaj! A daj, gledaj kakav šut, mutavi, dade nam go. Dali mu ga po glavi, da bog da. Oj, joj, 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 ne, znači ljudi, nismo imali uopšte sreće danas. Znači, ovaj točak nas je toliko... Kako vam kažem, toliko nas je usro, da ne mogu vam opišem, nema de dalje. Znači, ljudi moji, to je bilo to što se tiče ovog klipa. Ajmo, rokajte te lajkove za naredni ovakav klip, da gubimo dalje trofeje, znači rod top 5 i 300. Ajmo, ajmo, ajmo se vratimo kao 300 trofeja za noć, da izgubimo, ajde. Moguće, moguće, moguće. Tako da ljudi, oj, to je bilo to što se tiče ovog klipa, još jedno imate veliki pozdrav od mene, a Flasha iz Texera, vidimo se u nekom od narednih klipova. Ćao svima! Pozdrav!